hoćeš da mi kažeš kako se zoveš? Petra. Petra, koliko godina imaš ti? Pet. Pet godina? Pa nije ovaj reket težak za tebe? Nije. A zašto si ti došao ovde da i malo treniraš tenis? Zato što volim da igram tenis. A ko je tvoj omiljeni teniser? Sve voliš, jel tako? Nije samo Novak Đoković, nego i neki drugi, jel tako? Čekaj, a šta si do sada naučio? Koji je udarac? Pa ne znam. Ne znaš, ali voliš da igraš tenis, jel tako? Ilan Nikolić, imam 12 godina. Da li se prvi put sada susrećeš sa tenisom ili si i ranije? I ranije sam dolazila na baš tenis. A zašto baš tenis? Pa zato što je zabavno. I na prvi metar, kada kuće smo i onda dosadno. A da li misliš da je lepo i da nastaviš da se baviš ovim sportom i posle božićne škole? Pa da, ali ja već treniram. A sad si ovde da se isprobaš u nečemu novom. Ja se zovem Andrija i imam 10,5 godina. Andrija, zašto si ti odabrao da na božićnoj školi baš dođeš ovde malo da se baviš tenisom? Pa zato što mi je jako zanimljiv tenis i volio bih da ga naučim da igram. Da li ovo znači da ćeš i nastaviti da se baviš ovim sportom? Pa ne znači, ali možda u budućnosti da. Ko je tvoj omiljeni teniser? Novak Đoković, naravno.